Ja sam Una Đogani. Ono što sam na Instagramu, to sam i u prirodnom životu. Normalna devojka koja živi normalan život, koja ide na fakultet. Eto, da razmite predastu da ipak devojke koje imaju Instagram idu na fakultet i završavaju svoje obaveze na vreme. I kada sam bez šminke i u pijđami sa prljavom kosom, zavezanom da se takva i slikam i snimam na lajvu, da pokažem ljudima da sam, ko što sam rekla, stvarno onako totalno prirodna i normalna i da nemam problem da budem u bilo kakvom izdanju. Halo? Halo, je to Funky G? Da, ja sam. A kakav si ti bio kad si bio mali? To ljudi su i pre toga znali za mene jer rodila sam se tako pod tim da sam dete javnih ličnosti i svi su znali ko sam. Kad piše Luna Đugani, kad ja pričam, dajem intervju, piše dole modna blogerka. Onako, dobro, nisam više starleta, nisam ono no name ili Anabelina Gagljiva kćerka, nego modna blogerka. Da li je moguća ljubav preko Instagrama? Moguća je. I desila mi se. Sad, nije potrajala, ali ovo mi preseci. Kada sam napravila Instagram profil, nije mi bilo ni na kraju pameti da ću od toga napraviti biznis, iskreno. Kada napravila sam ga pre neki možda 4-5 godina i to je bilo ono kao imaju svi Instagram, ajde ja ću da ga imam, da im šta je to toliko zanimljivo. Jako sam ponosna zbog toga da prvi put 21 godinu ću samo sebi finansirati rođendan i da ću biti jako srećna i ponosna to veče što sve što se bude jelo pilo ću da platim svojim zarađenim. To je jako bitno, da ne umisliš da si ti neka sa zvezda, pa ne moraš da ti nikom ne odgovaraš, nego da imaš dobru komunikaciju sa svojim pratiocima, da oni vide da ti ih poštuješ i da si im zahvalna na tome što su realno, ja sam zbog njih i ovde sad negde, oni su mi pomogli i taj broj pratioca i gledanosti, to je zahvaljujući sve njima.